U Politikin zabavnik došao je sasvim slučajno. Njegovi radovi na društvenim mrežama, prijatelj koji ih je pokazao uredništvu kultnog časopisa koji je obeležio odastanje mnogih generacija i kvalitet Srđanovih ilustracija našao svoj put. U protekle dve godine oprobao se u dve zabavnikove rubrike Ma šta kažeš i Život piše drame. Rubrika Ma šta kažeš je rubrika koju daju svima koji dođu odmah u zabavnik. To je ono gde, što se kaže, situ i rešeto tu, ili odgovoriš kako treba ili te više nema. Tako da, ja pošto sam dobro prošao tu eliminaciju, ja sam posle dobio da radim rubriku koja je jako mnogo zahtevnija od te rubrike, to je Život piše drame. I stil je drugačiji, realistični ilustracije u pitanju, za razliku od ilustracije koje su za rubriku Ma šta kažeš, gde su onako i karikiranje likova i možeš da se igraš sa raznim stvarima. Srđan je jedan od osnivača Kragujevačkog udruženja karikaturista. Od 2006. do 2008. bio je i na čelu Kuka. Karikaturom se i dalje bavi, ali je ilustracija nešto što mu više prija. Ovde ima mogućnost da pokaže svu svoju maštovitost i kreativnost, ali mnogo više nego u karikaturi crtačke sposobnosti. Ja sam jedan od osnivača zajedno sa drugim karikaturistima grada Kragujevca, jedan od osnivača Kuka, i to je funkcionisalo jedno vrijeme. Ja sam mnogo više bavio tad karikaturom. Međutim, eto, malo sam promenio oblast delatnosti, isto je sfera, isto su crteži u pitanju, samo ilustracija mi je nekako mnogo više prija nego karikatura, mada se dalje bavim karikaturom, ali mnogo manje, tako da sam eto sad u ovim vodama, pa ćemo vidjeti kako će publika da reaguje na to. Izložba ilustracija Srđana Stamenkovića otvorena je u prostoru biblioteke u Staroj radničkoj koloniji, ogranku Narodne biblioteke Vuk Karadžić, u kojoj ističu da je Srđan njihov stari saradnik, te da nema boljeg saveznika za čitaoce od ilustratora. Ovaj Kragujevčanin ilustruje i izdanja Zavoda za udžbenike, kao i Učiteljskog fakulteta u Jagodini, a u Kragujevcu u radionicama crtanja ovoj likovnoj disciplini podučava naše najmlađe sugrađane. Njegova izložba u biblioteci u Staroj koloniji trajeće do 1. aprila.